obračun sa cinkarošima. Samo jedan deo njih prvog dana pobune je uspeo da pobegne do zida i da ih uprava evakuiše. Ostali nisu. Logično da neko potkazuje, razumeš, i za to je neko platio debelim batinama. Sasvim je logično da se vata karaule. Onaj ko nije, ko je bio čist, nije imao potrebe. Ako već pričamo, da ćemo pričati realno. Pazite, vi imate drukera i na slobodi, a ne ovde u zatvoru. To je, mislim, ono, prva pojava, ono što se kaže. Mislim, ono, bilo je i kažnjavanja i tu ti drukera i svega. Tačno se znalo, razumete, bile su izjave ostale od ko je kakvu izjavu dao, ko je koga namestio. A je bilo revanšizma unutar kruga? Pa bilo je malo. Mislim malo, bilo je malo više. Znači, da tu ljudi, ali toliko se gneva nakupilo tokom godina da to nije moglo da se spreči totalno, ali se sprečilo s tim da niko ne bude ubijen, da ne bude nekog bekstva, da ne bi bilo pravdanja, eto zašto su napravili pobunu i sve ovo, da bi se nekom omogućilo bekstvo ili tako nešto. Kada je počela pobuna, iznao sam dvojicu osuđenika koji su bili premlaćeni, teško povređeni. Iznao sam ih napolje i kasnije otišao sa njima u urgentni centar u Beograd. Tamo smo ih predali na dalje lečenje. Jednog su bile polovljene obadve ruke i obadve noge, a drugom je bila otvorena, kako to kaže, otvorena lobanja, znate. Premlaćeni su metalnim šipkama. Ne znam ko ih je tu, koji ne zanima me, mislim, to. Valjda bila je jedna od najžešćih pobuna od svih zatvora, to bi počela prva pobuna. I paljenje, raketiranje, lomljenje osuđenika od nogu, ruku, lobanje i šta ja znam svega toga. Iza zida u vreme pobune imate demonstraciju vrlo teških patologija ljudskog ponašanja. Jedan ekspert za penologiju u Ministarstvu pravde rekao da u tim psihopatskim strukturama 40% pripadnika ima liderske ambicije. Da je to vrlo teško sa njima razgovarati. Mada, kažem, 90% njihovih zahtjeva su bili, po mom mišljenju, potpuno opravdani. Neformalni sistem je tada formirao svoje organe koji su bili zaduženi za rad sa javnošću, za snabdevanje osuđenika, za ishranu, dakle, kompletno sve. Oni su, znači, u toku jednog dana spisak svojih potrebština iznosili na kapiju. Formalni sistem je reagovao snabdevanjem, tako da je sve. Međutim, to je bila prilika za manifestaciju nekih najcrnjih poriva koje može ljudski um da iznedri. To je bila situacija za demonstraciju raznih vrsta osvetoljubivosti, raznih vrsta etiketiranja i po onom principu da ti prodam ciglu možda, da namirimo svoje račune, da se još namaknu neki neraščišćeni računi, bilo je raznoraznih, vrlo drastičnih egzekucija. Mislim, najteža situacija bez komandira na krugu, bez, šta ja znam, bez ikakve sigurnosti i tako to. Prvo da kažem da niko nikog nije bez razloga dirao, da niko nikom nije nešto uradio bez razloga, bez ičega. Bilo je prikrivenih vraćanja starih dugova, normalno batinama, među osuđenika, sukob tih klanova i tako to. Poći ću od toga da je bilo ušivanja očiju, drastičnih kažnjavanja u smislu lomljenja ekstremiteta, bacanja u fontanu gde je bio prostor za samicu. Tako da je u jednom trenutku došlo do pojave i većeg broja osuđenih lica koje to više nisu mogli da izdrže, pa je došlo do nekog izdvajanja koje je hteo da bude izdvojen. Ovde su kažnjavani često drškama od metle u analnom otvoru, zakucavanje za stolove, štangliranje, zatvaranje u šahtu i tako to, često batinama. Ništa strašno. Ništa strašno prema onome što su oni radili drugim osuđenim licima. A reci mi informacije koje ste dobijali iz Mitrovice, iz Niša, šta se tamo zbivalo u to vreme? Pa tamo su cinkaruši baš prolazili
što bi se reklo, vraćalo im se milo za drago. Sve je bilo, mi smo bili povezani normalno telefonima. Svašta se tamo dešavalo za Cinkaroša sad. To su neke malo strašne stvari. Tipa onesposobljavanje za čoveka za dalje život i tako to. Čovjek je ubijen tu maltene presečenom u grkljan, razumete, tako da sobi ode u 5-2. Mislim, to je pojava, ono, kad vidite sam prizor, odmah ti se stvori pred očima, ono, gadno, kažem, bilo. Bio sam ovdje u bolnici. Ovom istom doktoru sam spasao ovu bolnicu da ne bude upaljena. Spasao sam jednog osuđenika da izađe napolje, da ne bude ubijen. Bili su tu starci, nemoćni ljudi, pa pošto ja kao stari osuđenik i poznavajući ove glavne organizatore, da kažem, da ih ne zove, možda to i nisu, ali neka bude, ajde, da ih ne zovem organizatore. Dobio sam njih zadatak da ja čuvam bolnicu, da tu budu ranjenici, znate, Cinkaroši, šta ti ja znam, koji su radili za policiju i naši, kada kažem, protivnici. I čuo sam te jadnike, starce, pomagao doktoru iz Kragujevca koji se osuđenik Borisu. Previjali smo ljude, ne znam broj, bilo je dosta. Bilo je to veliki fizički tortura, u bolnici ne, malih. Nisam dozvoljavao, pošto sam poznavao pojedince, neću da ih imenujem, to su mi drugovi, koji su vršili torturu, ali škola je bila za to određena. Znate, škola je bila za ustanova koja je bila predviđena za mučenje. Za vreme pobune jedan je bio poziv doktora u paviljon, slučajno ja nisam tada bio. Bili su medicinski tenčari, oni su tamo kao nekom osuđeniku pozlo. Ja nisam tada bio tu, on su tenčari ošli pokazali prvu pomoć, ja sam bio van kruga. Što, ne znam, tada bila je možda šansa da su oni scenariju napravili da ja tamo dođem, pa da im pružim prvu pomoć i možda mi ne bi dali da izađem. Jer oni su gledali ako nekoga da zatvore, da bi nešto ucenjivali, naročito nije njima bitno nekoga od načelnika i tako neko. Tako mi smo bili svi van kruga. Čak sam i ljude spašavao koji su bili prebijani, gušeni i svašta. Sve to znam. Je bilo neko izravnjavanje računa među njima? Pa nije to samo izravnjavanje računa, uzmete. Nije to samo bilo izravnjavanje računa. Tu da se izravnjavali računi, malo je tih ostalo unutra. Tu su ljudi su povukli, su ih izvukli, šta znam. Tu su ostali neki ljudi, to na primjer, koji su imali neku, imućni su bili, imali su na primjer cigarete. Ja sam bio prisutan kad čoveku, suđenik, udara ga šipkom i uzima mu cigarete. A taj ga non stop snabdevao cigareta. Znači, to je takav, to nije, tu nema neke ideala da kaže to ljudi idu traže neka svoje bolja, neka uslove, ne, to nije, ne može biti bolji uslova koje mi smo sad ovdje ovo zapali, ne može biti bolji uslov, znači može biti samo gore. A to je tako, mislim, tu je bez cilja, znači, ali ne može da bude neki cilj da ima kad su to delikventi. Manje više mi smo većina nas delikventi. Čekali smo da se ispune uslovi nisu ispunjeni, malo je to izmaklo kontroli i upaljeni su neki paviljoni. Prvenstveno ljudi su bili gnevni su na zgradu tog 7. paviljona gde je izolacije, jer se tamo strahovite muke su proživeli i jednostavno su hteli da izbrišu tu zgradu. Ovi ostali 2 paviljona koja su upaljena, jedan je upaljen da bi mi izašli napolje, znači to je sam početak pobune. A ovaj drugi kao opomena da nas više ne zamajavaju sa nekim lažnim informacijama, lažnim dojavama i to je tako sve teklo. Pa ovo što je zatečeno ovdje, nema 5. paviljona, nema 6. to je sve izgorelo, to je sve zapaljeno, jer znam tog dana dok sam bio tu, prvo su šiptere izveli napolje, jer je bilo ovih šiptera dole
sa Kosova, doveli su tu njih 800 i nešto, pa su prvo njih izvlačili napolje, gužva, ludilo, a oni su bili u 6. paviljonu. Pa u Nišu je bila još jedna specifičnost, scenarij je bio isti. Znači, zapali se jedna spavaonica, provali se zatvorska bolnica, dođe se u posjed sedativa, lekova i ostalog, masa se dovede u jedno stanje, da tako kažem, razularenosti i oni koji vode tu pobunu nisu mi delovali da su pod uticajem alkohola, droga ili bilo kojih opijata. Delovali su vrlo trezveno i ono što je, čini mi se, specifikum bio za Niš, da je pobunu vodio jedan Albanac, mlađi čovek koji je bio osuđen, čini mi se, za špijunažu na Kosmetu, a bio je u redovima Vojske Jugoslavije kao oficir ili podoficir i moram da vam kažem da su ga i Srbi i svi bespogovorno slušali. Mi smo utvrdili tom prilikom da u zatvorima postoji oko 2000 albanskih zatvorenika, od kojih velika većina nije imala nikakvo sudsko rešenje. Većina njih je služila kaznu na osnovu odredaba zakona o opštem kriminalitetu. Malo je njih bilo vezano za terorističko delovanje, zbog kojih je posle Skupština i amnestirala od svake odgovornosti. Svi Albanci su već evakuisani. U toku tih pregovora ili razgovora i mi smo malo umeđu vremenu stekli nekog iskustva, pa smo znali da ne treba, što kaže, izlaziti u susret baš svim i najbesmislenijim njihovim zahtevima, nego smo ovako pomalo počeli i da zatežemo odnos prema njima. U jednom trenutku jedan od pregovarača izvadio je i držao u rukama, a ja sam ovako kao vi stajao sa one druge strane stola, dva hladna oružja napravljena u zatvorskoj radionici. Jedan je ličio na bodež, drugi je imao neko trouglasti izgled, ali isto je služio za ubadanje sa drvenom drškom i počeo je sa tim oružjem da mi iznosi argumente koje bi ja navodno trebalo da prihvatim. I na svu sreću izgleda da sam sačuvao dovoljno samopouzdanja i hladnokrvnosti da ga zamolim da mi to oružje pokloni kao suvenir koji će me sećati na ta neka nesretna vremena. I on se ovako pogledao me, osmehnuo se i predao mi to. Pa ja lično se sećam kad je komandir sa karaule operio kalašnjikov u nas, u masu, iako nismo bili ni pola metra od zida zabranjene zone. Operio kalašnjikov u nas, vidio sam samo da je drugi komandir prišao i udario mu taj isti kalašnjikov, znači u cev, i rafal je odjeknuo srećom u vazduh iznad naših glava. Bilo je trenutaka kada stvarno je došlo da pojedini radnici služba obezbeđenja nisu mogli da podnesu psihološki teret. Znači, psihološki teret koji se osjećao kod svih radnika u službi, samim tim da ova služba je, znači, najveći teret trpi na psihološkom planu. Ljudi našpricani i naduvani, naši ljudi, a kako smo radili sad, ne mogu se setiti, negdje smo bili 4, negdje 5, kako se imalo, čas je momaka otišao na bolonje, psihički nisu mogli da izdrže. Ja sam došao uveče u 7 sati, sutra negdje oko 5-6 popodne sam otišao kući, uopšte nisam osetio umor. Pre toga da odradim onih 12 sati u paviljonu, pa sam kopao kanale mjesec dana, lakše mi bilo, čini se. Mislim, neke stvari čovjek treba da doživi da bi shvatio o čemu se priča. A kolega Perić je puko, mislim da je dobio moždani udar i dan danas još nije došao na posao. Osuđenici traže poboljšanje uslova života i ishrane, traže da mnogi načelnici službe obezbeđenja i prevaspitne službe budu smenjeni, kao i upravnici, a osnovni zahtev je da se donese zakon o amnestiji za sve. Zakon kojim bi kazne bile umanjene. Nismo provalili, mislim, taj odbor, da
jednostavno politika se umešala u to. I pojedinci su počeli da sklapaju dilove, da idu sami na te pregovore pojedinačno, ne grupno kako smo u početku prvih 2-3 dana išli. I taj odbor se jednostavno raspao. Samo smo brinuli da na krugu sve funkcioniše, funkcionisalo je mnogo bolje nego kad je straža bila tu, znači hrana je izbacivana napolje za te otvoreno odeljenje, za ženski zavod, za istragu, pošto odavde ide hrana. Ljudi su normalno šetali, bili su opušteni, znači više nije bilo onih prvih 2-3 dana što je te naplate dugova i šta ti ja znam ko šta imao sa kim, to je sve završeno i jednostavno čekali smo da nešto bude od te amnestije i da vidimo tih zahteva da li će nešto da se ispuni. Neki štabovi osuđenih koji su komunicirali sa ko-ministrima, sa ekipama koje su dolazile iz vlade, na kraju krajeva opšte interese koji su bili vezani kao motivi pobune pojednostavili do tog nivoa da je svako hteo da razreši neku svoju pojedinačnu potrebu, mahom potrebu za nekim premeštajem, za nekim pomilovanjem individualnim ili već nešto slično. U tim dešavanjima uopšte nisam učestvovao. Što sam bio vuk samotnjak, mislim pod navoda, imao sam stalni rashod, nisam spao u paviljonu, nisam imao grljanje, nisam imao ništa, nisam teo da učestvujem u ničemu. Ne, da ja nisam učestvovao u tome što sam ja možda dobar šofer. Ne da ja nisam učestvovao u tome što sam ja primjeren osuđenik. Nego nisam teo da učestvujem u tome što niko ne može da vuče konci iz Beograda meni kakvu ću ja pokloniti. Čiji su se to svi interesi poklopili, to vjerojatno nikad do kraja niko nikad neće znati. Pobuna u Sremskoj Mitrovici gubi na intenzitetu baš kao i u Zabeli. Nekoliko dana bilo je dovoljno da dođe do nagodbe. Koministri obećavaju da će novu vladu koja bude izabrana na stolu čekati novi nacrt zakona o amnestiji. Prihvaćeni su i gotovo svi zahtevi za poboljšanjem života u zatvorima. U Nišu se, pored svega, agonija nastavlja. Strpljenje je izgubljeno. Mi, znači, ko ministri, dobili smo takve izveštaje da je to jedino ono što mora da se uradi da bi se sprečilo krvoproliće između samih osuđenika i da bi se u krajnjem slučaju uveo red. Ja lično za to nisam znao. I zvali su me na telefon da se žale zatvorenici dole, da su isprebijani strahovito, da ima mnogo povređenih. To je bila jedna akcija koja je bila sprovedena, ne mogu da kažem sad da nisam bio obavešten, ne to, nego je to rađeno direktno iza mojih leđa. I bilo je ljudi u Ministarstvu pravde koji su za to znali i koji su to odobrili, ja sam to naknadno saznao. Tako da za tu akciju u Nišu, mislim da je to bila suvišna i prekomerna upotreba i bezrazložna upotreba sile. Su nastradali ljudi koji su sa nama pregovarali, koji su bili vrlo razumni pregovarači. To je, čini mi se, bio 1. decembar ili 30. novembar, ne mogu već sada da to nije ni bilo moje da ja to posmatram. Uletela je jedna ekipa ljudi koji su spremni da te stvari rade, koji su značajno obučeni da regulišu takve vrste ekscesnih situacija. Intervencija je bila dovedena maltene do nivoa jasno definisane upotrebe sile, brutalna na svoj način i rezultirala je da su osuđeni kasnije morali da budu smešteni u prostorijama tog nekog prijemnog odeljenja i OPN koje je tad bilo zgarište, koje je neko tada nazvao Garovi Sokak. Noći su bile hladne, zimski period. Prozori polomljeni, duva na sve strane, nestaje svetlo. Uveče, te noći kad je upala policija 2. decembra, ja sam radio noćnu smenu isto kao sad,
U 10 uveče meni nestane struja na 3. krilu u A paviljonu. To je bilo najgore krilo. Šta da radim? Oko mene 4 momka. Malte ne samo što su završili pripravnički, jedini ja malo stariji, jedini ja onako, sa nekim iskustvom. Šta ću njima da kažem, šta ja da radim, da odem gore? Nije mi svejedno, nemam svetla na hodniku, da pošaljem nekog u njih još gore, penjem se gore i idem, mrak, njih ostavim dole. Jedino u A paviljonu mislim da su imali 2 stanice metrola. Popnem se gore, oni od ozgo još nisu vidjeli koji ide urlaju, vište. Šta je, nemaš srca da dođeš? Su rekli, baš nema srca, ali mogu da kažem ovdje šta su rekli. Popnem se gore, o, ti si našo. I onda sa mnom priče, pa šta misliš kako će da bude ovo, ono, ja šta ću bolje da sedim na rešetku nego da mi odvala rešetku i strče napolje. Sedao sam s njima na rešetki od 10 do pola 1 ujutru. Nije meni lepo, nije njima. Mali broj ljudi iz uprava je smenjen, ostatak je možda shvatio da se tada, 2000-te, u srpskim zatvorima dogodilo nešto najnemilije za ovakve ustanove. Videli smo da za jedan dan ili za nekoliko dana može da se poruši jedan ceo koncept izvršenja kazne, jedan koncept prevaspitanja, jedan koncept pravde prosto je pao u vodu jer sve se tad učinilo besmislenim. To je vreme jednog opšteg haosa, rušilaštva i nečega što ne trebamo nikad kao zatvorsko osoblje da zaboravimo kako bi sve učinili da nam se tako nešto nikada više ne ponovi. I kako je to sve onda okončano? Šta se dešava? Pa, izglasan je taj zakon o amnestiji. Nas su pozvala je straža da vide, mi smo se složili da oni uđu u krug, međutim, oni su opet, neku borbu su oni vodili, sindikat i šta ti ja znam, malo su to razvukli da bi oni izvukli neke svoje interese, da bi dobili zaostale plate i kad su oni to nešto ostvarili, ušli su u krug bez problema. Samo je napravljen zahtev za pojedine komandire, pojedinu stražu koji nisu bili poželjni da uđu na krug zbog svojih dela ili ti nedela. Kako ste vi prošli posle pobune? Jako loše. Snosio sam posljedice, bio sam u izolaciji 3 godine posle toga. Teorije o diktiranoj pobuni i pobuni izazvanoj da bi se uklonili dokazi o malverzacijama uprave nikada nisu potvrđeni, jer istraga nije sprovedena do kraja. Ostala je teorija da je tortura glavni uzrok ovih događaja. Da li su baš svi shvatili da se sa torturom mora prestati? Pogledajte u sljedećoj epizodi dosijea Zatvor. O tome bih najradije želio da vam kažem nešto. Pa pazite sad jednu stvar. Mene mnogo raduje. Bio sam iznenađen kad je vaš kolega malo prije ušao gore u salu, kad je rekao da je sa RTS-a, ja sam ga pitao, rekao, izvini, koja te služba šalje? Jer mi je bilo nelogično. Ljudi za ovakve razgovore, recimo kao sad, što razgovaramo nas dvoje, znate kako su birani ljudi? Birani su u upravi. Postoji, recimo, nadzor, postoje zapovjednici zatvora, svakog zapovjednik za bezbjednost zatvora. Znači, izabere 2-3 pedofila ili 2-3 sileđija, koji su već dugo od samog početka kazne koji rade te policijske poslove za policiju, rade, lažu i šta ja znam. Onda njih stavio ovako pred kameru i oni, ovdje nam je fino, ovdje nam je dobro, ovdje nam je mnogo lijepo, niko nas ne tira, imamo sve. Znači, lažu. Mi nemamo ništa. Sad da nas neko non stop tlači, ne tlači, ali ima mnogo slučajeva gdje se zloupotrebljuje palica, gdje se osuđenici i verbalno, znači, na sve moguće načine i ponižavaju i riječima dobijaju batine za, recimo, neke sitnice.